Sportski centar gospodine Đorđeviću, na čijem ste vi čelu, na neki način je sinonim kada je reč o uspešnoj realizaciji projekata. O tome svedoči projekti koji su kod nas u gradu urađeni. Pa je odmah na početku da se kratko osvrnemo na ono što je do sada urađeno iz sredstava za koje ste aplicirali iz fondova Evropske unije. Pa jeste, mi, hvala Bogu, imamo dobre reference za ovaj naredni konkurs. Ovde trenutno sedimo na mestu koje je znači, izgrađeno od fondova preko granične saradnje. Znači, omladinski stadion je bio ruina, sada je jedno mesto masovnog okupljanja mladih. Ono što smo takođe uradili je znači, pitch teren u naselju Prčevac koji je u odličnom stanju i ovde nadomak nas jedno klizalište, znači nabavka klizalište je bila, tako da su to sve pare, da ljudima malo bolje objasnim, to su pare od Evropske unije, nisu iz budžeta opštine Pirot. I otprilike, ne samo iz pristupnih fondova preko granične saradnje, samo skijalište koje sada radi odlično gore na Planinarskom domu i svi naši projekti su uglavnom od donacije i od projekata. Znači tu smo mi, možda rekorderi, samo iz Srbije, normalno na čelu lokalna kancelarija za ekonomski razvoj tu prednjači. Mi smo ove godine prvi put, moram da kažem, potpuno sami aplicirali kroz ova dva javna poziva, kroz poziva, kroz ova dva, kažem, izgrađena dobra projekta. Naučili smo se, znači, i kako da napišemo dobar projekat, znači, i za ovaj poziv koji smo sada konkurisali sa tri projekta, moram da kažem i ponosim se time da smo atletsku stazu koja će valjda biti izgrađena teže, znači to je bio naš projekat Sportskog centra Pirot, to je stvar jedan atletski stadion sa svim borilištima, koji fali za onu školsku olimpijadu 2020. godine, smo potpuno napisali sami od samog glavnog projekta, prevođenja, pakovanja projekata, verujte mi da smo tek sada i mi videli koliko je sve to komplikovano i koliko je do sada kancelarija za lokalne ekonomske razvoje imala puno posla. Ja mislim da smo mi jedina ustanova, jedina od svih javnih preduzeća koja je sada uhvatila jedan korak sa njima, čak možemo i da im pomognemo, pošto oni previše posla imaju. Oni su spakovali za nas, će konkurisati za još dva projekta. To je rekonstrukcija škole u Temskoj i izgradnje jednog staza roller, jednog možda veštačke stene, znači pored samog zatvorenog bazena. Znači to su tri projekta preko kojeg će konkurisati Sportski centar za naredni poziv. A i sami znate da su sada sredstva ograničena, da ima, ja mislim, novo projekata sada stvarno i nerealno je da ona priča od prethodnih godina bude ponovljena, od 7 projekata dobijemo. Ja se nadam i realno, ja mislim, 3-4 projekata ako prođe od ovih 12 će biti odlična stvar za Pirot. Svi ovi koji su do sada radili preko granične saradnje imaju odlične reference i po meni su sve kvalitetni projekti, samo da ne budu samo sportski projekti, tu su i izgradnja i rekonstrukcija kalea, veštačka trava koja će ići preko opštine. Znači, napravili smo jedan dobar plan, dobru taktiku i konkurisat ćemo stvarno sa 12 odličnih projekata, sada pričam sve opširno. A ako i ne prođu ovi svi projekti negde za 8-9 meseci je novi javni poziv, glavno da smo spakovali projekte, da su kvalitetni projekti i ja mislim u narednih godinu dve ono što nas najviše interesuje da će Pirot dobiti vrlo kvalitetne projekte i to da ne kažem da su projekti sami po sebi, to su održivi projekti, jer ovde na omladinskom stadionu, to je tipičan primjer jednog dobrog projekta, je bila ruina i sada u toku letnjih meseci imate po 1000-2000 ljudi, tu pored parke, pored gimnazije, tu treniraju klubovi, tako da je to mesto gde dolaze mladih i tako se bori protiv svih onih poroka. Upravo kada kažete da su projekti održivi, čini mi se da projekat u Temskoj upravo ima takav jedan epitet i veoma je značajan s obzirom da nije to reč samo o renoviranju škole, ono puko renoviranje, već ima jedan drugačiji sadržaj. Pa jeste, to je, znači, i taj projekat, i Dojkinci, sve su to projekti. Puno pričamo o rekrutivnoj nastavi da djeca idu van, da idu na Kopaonik, na Zlatibor. Najzad, i mi smo samo lokalne samouprave rešili da uredimo tu infrastrukturu, pa će naša djeca ići, na primjer, na rekreativnu nastavu u Temskoj, u Dojkincima, naši sportski klubi neće ići na Zlatibor, nego će imati tu smještene kapacitete. Nažalost, našu prioritetnu osa broj 1 je turizam, ali i ti projekti imaju, verovatno imaju veću prođu da će proći nego atletska staza. Mi smo se tu uhvatili za prioritetnu osa obučavanje obuka mladih sportskih veština. Po meni su svi projekti kvalitetni, bilo koje da prođe, kažem,
bit će na korist svih Piroćanaca, a naši sugrađani treba da znaju da iza svakog projekta stoji jedan veliki, veliki rad, puno, moram da kažem, neprospavanih noći, nervoze, vrlo je teško upakovati takve projekte i na kraju krajeva samo pisanje i sama realizacija je vrlo teška, ono što je najbitnije da je na korist samih naših sugrađana, koji imaju i skijalište, i klizalište, i omletski stadion, a sve to nisu pare iz sredstava od naših korisnika, već su sredstava od Evropske unije.